Po meni je najvažnije da naučiš, i to su mi drugi ljudi rekli, ja sam usvojio, da budeš pristojan. Zato što mislim da je to, ima jedna poslovica koja kaže bolje biti pristojan nego pametan. To je vrlo teško i meni je mnogo puta teško da to sledim. Dakle, svi volimo da pametujemo, da se kao ističemo i tako dalje, ali ja mislim da bi ljudi funkcionisali u zajednici. Da je vrlo važno da budu pristojni. Dakle, da se drže neke etike, da probaju da razumeju druge.